I mi nastavljamo dalje u istom duhu, govorimo o hrani, s obzirom da je svetski dan hrane, govorimo o pravilnoj ishrani. Da, tim povodom naš gost danas je dr. Dušan Živić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo da se nadovežemo odmah na ovu temu koju smo imali priliku da vidimo. Evo, kakav je vaš stav, koliko količinski treba jesti hleba dnevno? Evo da preciziramo sad za one koji nas gledaju, koji vole testo, koja je to količina koja je zadovoljavajuća i istovremeno zdrava? Ja ću vam izneti jednu činjenicu koja je za mene bila frapantna kad sam je saznao. Hleb, testo, znamo da je to ista, jel da? Stvar, dobro, kad je hleb integralni, onda, mada i testenina može biti integralna, ali odgovor na ovo pitanje bi bio, Talijanke godišnje pojedu 90 kg testenina. Naše žene 3 kg. A Talijanke su jedne od vitkih dama u Evropi, a naše baš ne važe, ne slove baš za neke posebno vitke, u proseku, no, ima zgodnih dama poput vas. Ali ima i ovi koji su malo teže. Znači, čemu je problem? A Talijanka svakog dana jede pomalo. Dok mi kad skuvamo celu šerpu, dok ne pojedemo sve, nije kraj ručka. Znači, ta pojedinačna količina vrlo često bude presudna. Testo hleb je skrop, to je gorivo za fizičku aktivnost visokog intenziteta. Znači, sportiste hranimo tim. One koji su, čija intenzivnost visoka za umerenu fizičku aktivnost, masti imaju veći značaj u metabolizmu. Znači, umerena količina, šta bi to značilo? Parče hleba po obroku, eventualno dva parčeta za doručak, ako ćemo biti pokretniji, ako ćemo biti eksplozivni, ako ćemo biti više fizički aktivni. A koje greške su još prisutne u našoj ishrani? Zbog čega se gojimo? Pa pazite, ima više stvari kad govorimo o takozvanoj zdravoj ishrani. Znači, pitanje je šta jedemo, kako jedemo i koliko jedemo. Treba se truditi da ta hrana bude što ispravnija. Znači, ako je voće i povrće, i ako je bila koja vrsta hrane sveža, ako znamo da je ona gajena na što pravilniji način, što manja upotreba agrotehničkih mera, zaštitna sredstva koja se koristi, da prođe ta karenca, da prođe vreme u kojoj se ta sredstva rastvore na manje opasna. Prema tome, znači, čuvanje te hrane i tako dalje. To je sve vrlo važno. Znači, šta? Da hrana bude kvalitetnija. Kako? Pa jesti podeljeno u obroke. Ne čekati da čovjek pregladni, pa da se onda najede previše. Dosta ljudi, izvinite što vas prekidam, danas ima samo dva obroka dnevno. Recimo, jedu oko 12 časova i uveče. I to je sve za ceo dan. Neki jednom, da ne gube vreme. Šalu na stranu, pazite. Više obroka, pobornik sam toga, ali odmah da se razumemo, to ne znači grickati svaki čas. Postoje period obroka i period među obroka. Znači, može biti doručak, užina, ručak, užina, večera, ali period između toga, nekih 2-3 sata, mora biti period u kome nema grickanja, ne sme se jesti, tad da bi organizam mogao da troši masti. Inače, mi stalno taj svoj pankreas, tu našu gušterjaču, maltretiramo, organizam stalno radi na ugljene hidrate, to nije dobro, da ne ulazim suviše u stručne deo. Znači, period jela i period nejela, nema grickanja. Oni koji stalno grickaju, vidi se to na opasaču. Da, a da vas pitam, da li postoje namirnice koje ne treba da se mešaju? Recimo, dosta se govori o tome da ne treba jesti zajedno meso i krompir, odnosno proteine i skrob. Da li je to jedna od zabluda, onih čuvenih mitova, ili je to tačno? Vidite, postoje danas mnogo teorija. Svi hoće da budu proanalizači nečeg velikog i da budu zbog toga jako važni. Kad govorim o ishrani, ja volim da govorim o stvarima koje su bitne, koje utiču na ono o čemu govorimo u velikom procentu, 90 i više procenta. A mali, sitni stvari postoji bezbroj. Ne bi gubio vreme. Znači, to nije bitna stvar. Mi smo svašto jedi, prosto da se izrazim, oni koji jedu sve. Prema tome, raznovrsna hrana, lepo raspoređena, podeljena u obroke, u manjim količinama. To je suština. Ta priča o mešanju bi bila neka filozofija o kojoj bi ja mogao mnogo da kažem, ali ne želim da kradem ovo sad dragoceno vreme. Znači, nije preterano bitna. Mnogo je važnije ovo o čemu sam govorio. Kvalitetna hrana, podeljena u više obroka, period u kome se neće ništa jesti, umereno, ne preterivati sa količinom hrane, ne preterivati, čiste vi pregladni. Pregladite, pa vi onda jedete ono što vam se najviše jede. Znači, slatkiši ili neka druga hrana. Suviše sam gladan, jedem brzo. Čim jedem brzo, preješću se.
Ja a čim se prede, kazna dolazi. Znači, taj naš signal, milion sam puta rekao, koji ide od stomaka do mozga i kaže ti si sit, on ide vrlo sporo. Znači, kad god jedemo brzo, mi ćemo pojesti duplo više ili tri puta više. I dok taj signal stigne, dok mi saznamo da smo siti, mi smo pojeli tri puta više. Da. Trebalo bi stati kad je najslađe, ali nije uvek lako. A mogu li sa hranom preventirati neke bolesti? Apsolutno, nije uopšte diskutabilno. Pazite, vi kupite najbolje auto na svijetu, tamo vrlo precizno piše taj, taj benzin, taj, ta tečnost, čak i za šofer šajdne. A sad mi, kao nije važno, pa izuzetno važno, sve ono što ulazi na usta. Znači, ceo naš život, otpornost, fizička sposobnost, dugovečnost, prevencija bolesti, pa sve to nerazdvojivo vezano za hranu. Znači, onaj ko se pravilno hrani i vodi računa o načinu života, znači, odmora i fizičkoj aktivnosti, ta je, ja vrlo često kažem, zaštićen ko beli medved. A sad ljudi zaista imaju sve manje vremena da se posvete i spremanju hrane i kuvanju i negde se svi mi vrlo često opredelimo i posegnemo za onim što nam je najlakše, to je svakako brza hrana. Da li postoji neka zdravija alternativa i koje su uopšte posledice dugoročnog konzumiranja brze hrane? Moram odmah da kažem, brza hrana ne znači loša hrana. Kažemo, brza hrana to je malo termin koji je jako opteretio brzo spremanje hrane. Pazite, brzi način spremanja hrane, manja termička obrada, ne mora da bude loša. Ali kod nas kad se kaže brza hrana, mi odmah pomislimo na te kioske i misli se na te kioske u kojima se uzme na brzinu. Pa nije problem što je ona brza, već zato što je ona prekalorična, zato što tu nema dovoljno salate, tu nema dovoljno vlakana, zato što mi taj naš želudac punimo sa skrobom, znači sa ugljenim hidratima, sa određenom količinom mesa i masti, i da bi se najeli mi moramo pojedemo jednu količinu. Pošto nije polovina želuca sa salatom koja je manje kalorična, koja je bogata vlaknima, koja je i vrlo značajna, već je napunjena sa drugom vrstom energije, znači, mi smo uneli previše kalorija koje pre svega zbog načina fizičke aktivnosti nećemo potrošiti i koji će organizam morati da skloni u masti. Prema tome, to je opterećenje, dakle, znači, pogrešna struktura, gojaznost i sve ono što sledi dijabetes, bolesti srca i krvnih sudova, čemu mi prednjačimo. Ja moram da kažem, u ovoj cijeloj situaciji gde se govori o broju umrlih od ovog i onog, mi zaboravljamo vrlo bitnu stvar. Svakog dana u Srbiji umre preko 200 ljudi od bolesti srca i krvnih sudova. To je prava pandemija. Znači, gde nekretanje, neadekvatna ishrana može biti od presudnog značaja. Ajmo malo da ne zaboravljamo neke stvari. Mi smo u samom vrhu u Evropi po raznim studijama koje su se radile u bolesti srca i krvnih sudova, nemojte te da zaboravljamo. Znači, mi sad pričamo o jednoj opasnosti, nazovimo je tako, ali zaboravljamo neke užasno bitne stvari. Znači, stil života, prevencija. Prevencija zdravlja, pre svega adekvatna ishrana, više povrća, više voća, više vitamina, fizičke aktivnosti. Kad god možete, boravite u dakle, fizička aktivnost, priroda, više obroka dnevno, ali manje porcije. Tačno. I da doktore, kažem, ako govorimo o suplementaciji, C vitamin i D vitamin, izuzetno važno, samo su te doze više nego ove konvencionalne postavljene pre 50 godina. Ali bit će prilika, da ćemo nekom drugom prilikom i o tome razgovarati. Naravno, hvala vam najlepše što ste ovog jutra bili naš gost. Hvala, prijatno. Hvala.